Izložbom radova na imanju doktora Dragorada Osećanskog u Crnoj Bari završena je ikonopisačka radionica po vizantijskom kanonu. Brojni posetioci uživali su u delima koja su u proteklih nekoliko dana u organizaciji Udruženja Crnobarski koreni stvorili umetnici, 13 amatera i akademskih slikara. Radionicu je vodila profesorka Vesna Stanisavljević, a učesnici su bili Dragana Ercegovčević, Anja Mijailović, Dragoslav Jevtić, Aleksandra Limunović, Andreja Miražić, Danilo Mijailović, Stojan Aničić, Panto Pantić, Petar Vidaković, Nađa Pantić, Lara Živanović, Milan Torbica i Marijana Kovačević. Organizatori navode da će izložbena postavka uskoro biti ponovljena, a većina radova biće donirana hramu u Crnoj Bari. Dobro večer svima. Hvala vam na strpljenju, prvo što ste čekali ovoliko, ali mi nismo mogli da odredimo tačno vreme jer nismo znali kako će biti vremenske prilike. Konačno dočeka smo da završimo prvu našu ikonografsku radionicu. Kažem, konačno dočeka smo, jer smo tri puta do sad konkurisali kod Ministarstva kulture i odbijani smo jer su smatrali da smo mi isuviše mala sredina da iznese tako veliki projekat. Mislim da ovim što smo mi uradili i kako smo umetnike doveli i kakvi su rezultati, kakve su ikone naslikane, da su vredne pažnje i da će shvatiti valjda konačno da mi možemo ravnopravno da se nosimo i sa drugima, mada smo ceo ovaj projekat uradili sa sopstvenim sredstvima. Šta da vam drugo kažem? Jedino mogu da se zahvalim svim učesnicima na maksimalnom požrtvovanju, na divnom druženju. Bilo je u početku straha ovih mlađih učesnika kako će se snaći sa iskusnim. Međutim, svi su zadovoljni strašno jer je bilo uzajamnog pomaganja i razumevanja. Bilo je divnog druženja, je li tako? Da. E. Ali, cela ova radionica ne bi uopšte uspela, ne bi mogla da se održi bez naše snajke Vesne Stanisavljević. Hvala puno. Nema na čemu. Ja mogu u ime i svih učesnika da se zahvalim Vesni, jer delim njihovo mišljenje da je znala da ih animira, da im pomogne i da ih nauči. Tako da su rezultati stvarno odlični. Za mene jesu, ne znam kako su za tebe. I za mene isto. E, dobro. Hvala, Draganče. Ja želim svima da se zahvalim učesnicima ove prve ikonopisačke kolonije i radionice. Moja ideja je bila, to sam Draganu pre nekoliko godina još rekla, da to uradimo ovde u Crnoj Bari, jer mi je žao bilo što naša crkva u Crnoj Bari nema baš neke ikone koje su reprezentativne, pa sam želela da mi nešto uradimo za našu crkvu koliko možemo sad iz godine u godinu. Nadam se da će to postati tradicija i da ćemo moći svake godine da doniramo našoj crkvi neke ikone koje su zaista kvalitetne i lepe. Toliko mi je bilo lepo ovih dana, jeste nam bilo vrućina, jeste temperatura bila nepodnošljiva, ništa nas nije sprečilo je da slikamo od ujutru do uveče. I toliko sam divnih ljudi ovde upoznala, što ovde iz okruženja, iz Mačve, što iz Bosne, njih troje su isto došli iz Bosne. Tako da pozdravljam i njih ovog puta i baš mi je drago što su se prijavili. Međunarodni karakter.
Deca koja su učestvovala takođe od 15 godina, učenici do 25 najstarija učenica. One su bile stvarno divni i uspeli su za ovih 6 dana da nauče nešto i nadam se da će iz godine u godinu da bude to sve bolje i bolje i da će posle i samostalno da slikaju ikone. Toliko imam da kažem. Samo da kažem još jednom da sam zaista prezadovoljna. Ovo je jedna sredina koja ima toliko divnih ljudi. Naša je želja da ova ikonopisačka radionica postane tradicionalna u Crnoj Bari. Da iz godine u godinu, svake godine po nekoliko ikona doniramo našoj crkvi, ali nećemo se zaustaviti samo na tome. Pravit ćemo i izložbe. Već prva izložba ove naše prve ikonografske radionice biće u Sremskoj Mitrovici 15. augusta. Zatim idemo u Bijeljinu kao gosti da tamo pravimo izložbu. Nadam se da će nas možda i naša opština ili Šabačka da će nas pozvati i oni da i kod njih gostujemo. I završna će biti u Banji Koviljači, pored crkve njihove, gde imaju predivan amfiteatar i gde bi želeli, gde nam je sveštenik obećao, da imaju divan hor crkveni, da će tu da peva i da tu uručimo ikone crkvi koje smo namenili. Izložba je otvorena.